Mi smo se na mapi Srbije pozicionirali kao opština sa kojom... Grad! kao grad koji je dobar partner na realizaciji nekih projekata. Naravno i mi ovde kod nas imamo dobre izvođače i neke lošije izvođače. I država takođe traži dobre partnere na lokalu, odnosno među opštinama i gradovima. Mi smo se pokazali kao opština koja je realizovala najviše projekata iz prekogranične saradnje, pa na kraju i velike projekte koje smo ovde radili jesu upravo saradnja sa Evropskom unijom, kao što je regionalna sanitarna deponija, ili neki projekti koje smo radili sa ministarstvima, kao što je rekonstrukcija gradskog trga, izgradnja zatvorenog bazena, izgradnja haleke, izgradnja mosta na drugom ringu sa pristupnim saobraćajnicama, i da ne nabrajem šta sve, dalekovodi, trafostanice prema Jabučkom ravništu, proširenje kapaciteta u industrijskoj zoni, sve su to neki projekti koje smo mi uspjeli da realizujemo ne samo našim sredstvima, nego donatorskim sredstvima ili da kažem partnerskim sredstvima sa vladom, sa ministarstvima, i upravo to jeste neka naša ideja da je što je moguće sa manje naših para, a sa što više para sa strane realizujemo neke naše ideje. I trudimo se pre svega da rešimo imovinske odnose, da imamo projektnu dokumentaciju. Jer kod svakog konkursa, bilo kog ministarstva, ako se pojavi konkurs za izgradnje zatvorenog bazena, morate da imate lokaciju gde ćete graditi, morate da imate projekat i građevinsku dozvolu. Ako nemate građevinsku dozvolu ili lokaciju, pa ne možete ni da konkurišete. A mi upravo i radimo neke velike infrastrukturne projekte, kažem, ja se nadam da će skoro Srbija postati pristupni član Evropske unije i tako dalje, otvorit će se predpristupni fondovi za realizaciju nekih novih, ali infrastrukturnih projekata. Mi za sada radimo neke manje projekte u smislu poboljšanja komunikacije i tako dalje, ali kada dođete do mogućnosti da realizujete infrastrukturne projekte, moći ćete da realizujete neku vašu veću ideju, kao što su rekonstrukcija svih putnih pravaca prema selima, zamena vodovodne mreže, kanalizacione mreže, elektromreže, izgradnja prečistača otpadnih voda i tako dalje. Vidite, po meni ono što će biti značajno za neki naredni period jeste da ovaj kružni prsten oko Pirota pokušamo da završimo. I u tom smislu planiramo izgradnju kružnog toka saobraćaja na raskrsnici drugog ringa i Srpskih Vladara, to je odmah od kasarne. Za tu lokaciju imamo imovinu, imamo projektnu dokumentaciju, znamo koliko košta i konkurisali smo kod Ministarstva privrede za dobijanje polovine sredstava. Ako dobijemo ta sredstva, naravno, bit će lakše, ako ne, sami ćemo uraditi. Ajmo o ovih 5 meseci proteklih, šta izvedete kao najznačajnijih projekata? Po meni je najznačajniji projekat svakako završetak vodovodne mreže do sela Ponor. To je projekat koji smo radili, da kažem, jedan duži niz godina iz razloga što je bilo potrebno raditi i dokumentaciju i tako dalje, 1000 problema, na kraju radi se o specifičnom objektu, radili smo prvi put sa tim cevima visokog pritiska i sa zadovoljstvom mogu da kažem, eto, dobili smo jedan od najsavremenijih seoskih vodovoda, ljudi u Ponoru su svakako zadovoljni, mi smo zadovoljni što smo uspeli da obezbedimo vodu selu i radimo još neke projekte, pre svega pomenuo bi parking prostor ispod solarnih panela kod zatvorenog bazena. Nedostatak parking prostora na tom delu je bio vidan u toku zime, međutim sada imate uredan parking prostor i mnogo je komotniji i lakši pristup do bazena. I solarni paneli su u ovom periodu urađeni? Solarni paneli takođe jedan od vidova uštede energije, odnosno iskorišćenja alternativnog izvora kao što je sunčeva energija, i nama je ideja da u nekom koji od narednih godina sagradimo još jedan niz solarnih panela, ali za proizvodnju električne energije. Ovi paneli koje trenutno imamo služe samo za dogrevanje bazenske i sanitarne vode, ali napravit ćemo i solarne panele koji će proizvoditi električnu energiju. Na taj način bi objekat na neki način postao energetski potpuno nezavistan od spoljnjeg izvora energije. Da razdvojimo, dosta toga je asfaltirano, to je jedna tema, i druga je, dosta toga ste uradili na rasveti. Vidite, tačno je i to da se mnogo toga radi na uređenju kolovoznih površina, trotoarskih površina, proširenju
električne i mreže ulične javne rasvete. To su svakako neki od naših poslova koji su uobičajeni i svake godine se rade. Ono što mora da prati svu tu neku realizaciju, a koja je na neki način možda skrajnuta ili se ne vidi, to je izrada planske i projektne dokumentacije. U našem preduzeću imamo biro koji se bavi izradom planskih dokumenata i projektne dokumentacije. Evo, ja mogu da kažem da nam se trenutno nalazi na javni uvid jedan plan generalne regulacije Nišavska dolina, gde će se nove površine zemljišta prenameniti ili staviti u funkciju industrije, i takođe uradili smo plan za obilaznicu oko grada, na koji smo zaista ponosni i koji čini to da smo stvorili mogućnost proširenja industrijske zone. Mi trenutna industrijska zona dole kod Tiger Tiresa je praktično površinski ograničena. Imamo još nekoliko hektara zemljišta koje možemo ponuditi potencijalnim investitorima i ona su već u nekoj fazi kupovine, odnosno nemamo više nekog kvalitetnog industrijskog zemljišta u većim površinama. Iz tog razloga smo uradili plansku dokumentaciju gde ćemo imati prostor za nekih 130 hektara zemljišta koje možemo da stavimo u funkciji industrije. Ja sam siguran da će to u narednih nekoliko godina doživeti svoj procvat, staviti Pirot naravno na mapi kao što i jesmo poželjnih gradova za razvoj industrije. Izgradnja autoputa, izgradnja magistralnog gasovoda sa kojim smo u dogovoru sa Ministarstvom energetike i građevine treba da prođe. Kada budemo imali gas, imamo kvalitetnu putnu infrastrukturu, autoput, sigurno će Pirot postati mnogo interesantniji za razvoj industrije, za izgradnju novih proizvodnih kapaciteta, a na nama je naravno da taj prostor infrastrukturno opremimo, kao što smo radili ranije i sa industrijskom zonom u Tigrom, izgradnjom saobraćajnica, rasvete, vodovodne, kanalizacione mreže, i to su naravno skupi projekti, ali mi ćemo uraditi te projekte i nadam se, kažem, kada bude bilo evropskih para, da će to biti mnogo brže i mnogo lakše. U ovom periodu ste uradili dosta ulica kada je asfalt u pitanju, dosta tih nekih krakova, da tako kažem, i u gradu i u selima. U Pirotu, po nekoj našoj analizi, trenutno ima neasfaltirano između 20 i 30 ulica i sokaka. I to su, da kažem, kraće neke ulice, ali svakako za naše ljude koji žive u tim ulicama najznačajnije. Ako nemate asfalt ispred svoje kapije, naravno, baš vas briga što je ulica Srpskih vladara ili drugi ring sagrađena nova, i naravno svi naši sugrađani očekuju da dobiju asfalt i uličnu rasvetu do svoje kući. To je nama i naravno ideja, želja i neka zvezda vodilja da asfaltom stignemo do svakog našeg sugrađanina, da stignemo do svakog sela, ja kažem možda i do svake štale, ali svakako iz godine u godinu povećavat ćemo površinu. Jeste zadovoljni ovim što ste realizovali u ovih 5 meseci kada je asfalt u pitanju? Ja sam zadovoljan i ja pomenuću šta je to što je u principu rađeno. Radili smo na pre svega održavanju lokalnih puteva i ulica u gradu, tu podrazumijem krpljenje udarnih rupa, trotoarskih površina, ne znam, slivnika i tako dalje. Bilo je mnogo nekih zahteva, radili smo i na atarskim putevima. To je jedna od novina koje smo uveli od ove godine, da probamo da uđemo u seoska imanja, polja gde je praktično tim njivama otežan pristup, pa smo radili put od Krupca do Trnjane i Temska Kumanovo, jako zahtevni i značajni objekti, jer uspeli smo da, eto, nekih rečima tih ljudi koji žive i na jednom i na drugom potezu po nekih 400 hektara zemljišta stavimo u funkciju poljoprivrede. Proširenje javne rasvete je svakako veoma značajna stavka i upravo pričamo o ulicama koje su po meni naročito ulica Milivoja Manića frekventne. To je ulica od Ljubavnog mosta do gimnazije, gde svakodnevno prođe na hiljade naših učenika, da ne kažem više od polovine gradske dece tu prođe, što idući u ekonomsku i tehničku, što ovde gimnazija pedagoška 8. septembar i tako dalje. Veoma frekventne ulice, sada su, odnosno prošle godine smo uspeli da ih osvetlimo, a ove godine ćemo raditi i na rekonstrukciji trotoarskih površina. Krenuli smo sa uređenjem ulice Srpskih vladara, ovde vidite od Foto Duge pa do
gimnazije i to će za nekih 15 dana biti potpuno završeno i kao što vidite, vidi se razlika u kvalitetu izvođenja ovih trotarskih površina u odnosu na ranije. Odlučili smo da pokušamo da sa nešto malo skupljom investicijom napravimo nešto što je mnogo lepše. I kao što vidite, postavlja se behaton koji je specijalnog izgleda sa taktilnim trakama, sa novim drvoredom oko koga se nalaze beli ivičnjaci i tako dalje. To sada izgleda svetski, sa tim nekim trendom ćemo nastaviti. Na takav način će biti uređena i ulica Milivoja Manića o kojoj pričam, znači od Ljubanog mosta do gimnazije. Očekuje nas i uređenje ulice Save Kovačevića. Krenuli smo sa ulicom Hajduk Veljka, jedna od najproblematičnijih ulica u gradu, veoma frekventna, veliki broj pešaka, bez trotoarskih površina, bez kvalitetne rasvete, i mi smo već uličnu rasvetu postavili potpuno novu, od restorana Konak naniže do reke Rogoz. Rasveta je urađena, pojačat ćemo naravno rasvetu i do Novog Pazarskog groblja, jer to je saobraćajnica koja, naročito u dane vašara, bude veoma frekventno opterećena i moramo da vodimo račun o bezbednosti saobraćaja.